Sukobu nikad kraja između njih. Miljana Kulić imala žestoku svađu večeras tokom emisije Izbor potrčaka sa cimerima iz Bele kuće, među kojima je bio i Marko Đedović. I dok je Luna Đegani birala svoje potrčke, Miljana je završila suzama, zatim je uputila Marku žestoke reči. Polomiću ti kičmu sljedeći put, rekla Miljana Marku Đedoviću. Evo pretnja, rekao je Marko. Dosta više, urlao je Mić. U video prilogu na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge pogledajte celu situaciju.